Marko, ovo je van plana razgovor, ali sve ima svoju svrhu i svoj cilj. Pre nego najavimo sledeću utakmicu, ja bih te zamolio, gledali smo šta se događalo u Zaječaru, u Leskovcu, nekoliko reči o tome. Koliko je ta utakmica uticala na dalju atmosferu? Da kažem da našu atmosferu nije ni malo poremetila ta utakmica u Leskovcu. Mi smo izvukli pouke, analizirali ovu utakmicu gdje smo grešili. Da kažem da smo u dva navrata po 6-7 minuta bili loši, zdravlje i iskusne ekipe iskoristile te momentume. Da smo svišli na tih 3 poena razlike, nismo prelomili našim lošim napadima, oni su dali trojku, vratili samopouzdanje, da kažem, i izgubili. Znači, mi se već spremamo uveliko, još ponedjeljka se spremamo za tu utakmicu sa Žarkovom koja nam je mnogo bitna, da kažem. Ovdje imaš 5-6, da kažem, iskusnih igrača. Zbog čega dođe tako do tih padova? Do sada je bilo to negde u poslednje minute, sada nešto ranije. Kažem, sad nije bio pad ni fizički, ni taktički, više su nas neke druge stvari poremetile. Rekao da su u glavi. Tako je, do glave je bilo, znači malo su nas poremetili, da smo se mi oporavili od toga. Košarka je dinamičan sport, vratila se, razlika se otišla velika. Mi smo posle nastavili da igramo kako treba, međutim, primili neke koše od igrača kojih nismo trebali primamo iz dogovora iz slučajnice, ali to je sport, da kažem. Ajmo da najavimo sledeću utakmicu. Ekipa Žarkova je jedna kvalitetna ekipa koja je od 4 poraza, koliko ima, 2 izgubile na produžetku, jedna je protiv Užice, druga u Zdravlju, protiv Leskovca. Da kažem, izuzetno dobra ekipa na svim pozicijama, popunjena, Janjušević je jedan internacionalac, Guletić je jedan internacionalac, dobra ekipa, dobro vođena, fenomenalan klub, novi klub, da kažem, u našoj ligi, međutim, dobra atmosfera oko kluba, sve reči pohvale, da kažem, znači od stručnog štaba do igrača do svega. Mi smo se spremili za njih, da kažemo da i večeras može da počne utakmica sada odmah. Bravo. Međutim, imamo još dva dana i današnji trening, ovaj trening da malo nafilujemo sve to kako treba, da se spremimo skroz za njih i da pobedimo, nadamo se. Ako to može u sportu, tako da se kaže, nekako više nemamo, Bog zna kako prava da gubimo kući. Tako je, znači mi smo prošle sezone 3 poraza imali kod kuće, da kažem, za celu sezonu. Ove godine smo već 2 izgubili, tako da ta računica, kao što vi kažete, nemamo prava na poraz. Zovemo publiku, neka dođe, sad je važno da bude. Tako je, preko potrebna nam je podrška publike. Ja kažem da mi ove godine igramo na krilima, kao i svaki godine na krilima te publike. Nadam se da će da dođu da nas podrže. Sad je teško, sad trebamo da budemo svi kao jedno. Da okrenemo to, sve to u pozitivan bilans na tabeli. Tako, to nam je cilj, da sve vratimo na pozitivno.